Da kažemo kako rade vrtići u toku leta, s obzirom da predškolci su završili, spremni ste za novu generaciju, ali ovi mlađi kako su raspoređeni, koliko objekata će raditi u toku leta? Ovog leta radit će samo vrtić Lane, jula i avgusta, zato što u drugim vrtićima, već sam napomenula, bit će radovi od 3. jula do 20. avgusta najverovatnije. Radit će vrtić od 6 sati ujutru do 17 sati popodne. Prijavljeno je dosta dece, najviše imamo prijavljene dece za mlađi uzrast i dežuraće, radit će svi vaspitači.